Završeni su velikogospojinski dani, a posetioci su uživali u koncertima Neleta Karajlića, Ortodox Kelca, Harisa Džinovića i Ace Pejovića, a bilo je još zanimljivih sadržaja. Kako je sve to proteklo, reći će nam Jelena Milićević, koja se nalazi u Novom Bečeju. Jelena, da li su organizatori zadovoljni posetom i pored lošeg vremena koje smo imali ovog vikenda? Na Novobečajskom keju dan posle manifestacije, radovi u jeku, sada se sve rasklanja i sve se vraća u neko prvobitno stanje. A koliko su organizatori manifestacije zadovoljni, saznaćemo od direktora turističke. Evo, dobro jutro, da li je ova manifestacija uspela po vašem mišljenju? Dobro jutro, pa ona je uspela generalno gledano jer se održala bez incidenata, bez nekih većih tuča ili tako nečeg zbog čega treba čovjek da brine. Nažalost, jedan život je izgubljen, ali prirodna smrt je u pitanju i to je jedina šteta, da tako kažem, ove manifestacije. Znači, mi smo uvek zadovoljni kada da prođe bez takvih stvari. Ono što na što se ne može uticati, to su vremenske prilike. Nažalost, nismo imali ovako vreme koje je sada ovako lepo sunce u vas jeva i to je uticalo da smo svi evo ovako u duksevima proveli i jaknama sve ove dane, gledajući stanu u nebo i to. To je malo... Ono što je svakako zagrejalo atmosferu jesu sinoćni koncerti Aca Pejovića i Harisa Džinovića. A da, kaže, bar nešto da nas izvuče i emotivno, a verovatno i ove ljude koji su uložili novac i finansijski. Tako da mi u suštini imamo satisfakciju kroz koncert koji su bili izuzetni. Plato je bio prilično popunjen, ne kao ona najbolja vremena, ali obzirom da je COVID, obzirom da smo imali ove mere od kojih su neki zazirali, obzirom da smo imali loše vreme, sigurno da je to bar prepolovilo onaj broj ljudi koji su želi da dođe i budu ovde sa nama. Ali da je atmosfera bila dobro, govori to da je sam Aca Pejović bar pola sata produžio svoj koncert, ako ne i više, i tako da smo i kasnili za vatromet, ali svi su bili oduševljeni, tako da super bilo. Nekako je dobar provod u Novom Bečeju zagarantovan kada su velikogospojinski dani u pitanju. Moramo spomenuti i paradu zaprega, od čega je sve počelo. Kako je ona održala, s obzirom da je vreme zaista bilo loše? Vreme je bilo stvarno loše, baš u tom periodu kada su oni išli i bilo je mestimično i padala i kiša u nekim vremenima. Bilo je da li ćemo se zaustaviti ili ne, ali ja sam prezadovoljen jer je bilo više zaprega nego protekle godine u konkurenciji petoparega, po čemu je Novi Bečej poznat, bilo čak pet petorica takmičara, što govori u stvari da je to jako dobro prošlo i trajalo je od 12 do 18. Nažalost, dva koncerta su morala biti otkazana u subotu zbog kiše koja je padala i malo ljudi koji su došli svakako. Pa to je ono što sam rekao, nije nas poslužilo vreme i to je jedino ono mrljilo na cijeloj ovoj organizaciji. Ortodoks Kelci i dr. Nela Karajlić nisu mogli da svoje koncerte održe iz prostog razloga jer je toliko bilo hladno i kišnovito da možda njima smetalo i tehnici, ali je smetalo definitivno to publici koja se nije pojavila. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo, čuli ste kako je bilo i u Novom Bečeju, a nešto kasnije ćemo vam pričati o tome ko vodi računa o higijeni na samom Tiskom keju i koliko ljudi radi na tome da bi se ovaj prelepi kej vratio u neko prvobitno stanje. Za ovo uključenje toliko. Studio. Hvala ti, Jelena, na ovom javljanju. Svakako, eto, šteta što je bilo kiše, što je bilo lošeg vremena, ali verujemo da onima koji su bili, eto, juče da su se dobro proveli.